Verovatno jesu, ali moram ovako... Pozdrav za tvoju majku. Takođe, i za vaše porodice, veliki pozdrav, naravno i za moje. Da im se obratim još jednom i neću više. Molim vas, ja verujem da biste vi to i bez da vam ja kažem, jer poznajem vas, znam kakvi ste, ali molim vas, evo, to će da bude od mene poklon za Sofiji, organizujte joj rođendan. Čuli ste vi mene, ali eto, opet da ponovim, 10. maj je njen rođendan, molim vas, organizujte da počasti ovde drugare i to je to. Znam da ćete me poslušati. Nisam ja ništa manje. To ćete od srca uraditi i to je to. Samo reci mi šta ćeš s frizurom? Kvarežma, pa znam. Persija liči čovjek. Hvala za po 1000 dinara što si nam dao. Ništa, vraća. Da. Ništa, Terezi. Sad mi je dao! I Kevo, pošalji mi samo onu Nivea kremu za kosu, jednu tamno plavu iz Lilija i to je to. I pošalji mu i kosu. Tako da ništa. Pozdrav svih gledalcima. Pozdrav još jednom za tvoju porodicu. Sve vas, brate. Kako se zove...